Nove priče iz sveta show biznisa čekaju vas i danas, te vam tako predlažem da ostanete do kraja uz nas. Počinju estradne vesti. Pevačica Mija Borisavljević uživa u trudnoći, a nedavno je svojom objavom raznežila pratioce na društvenim mrežama. O čemu se radi, saznajte upravo sada. Pričaju po gradu da me ima svuda, gde god da me zovu, idem bilo kuda. Senka one žene, kralje Bogu vreme, kažu da sam luda. Pričaju po gradu, izlazi sa svima, nije takva bila, njemu tera inat. Pričaju po gradu, pričaju po gradu, a ja nisam živa. Pevačica Mija Borisavljević nedavno je otkrila da je u drugom stanju i da čeka devojčicu, a zatim je putem Instagram profila zamolila pratioce da joj pomognu oko odabira imena. Naime, Mija je ušla u šesti mesec trudnoće, a kako se bliži porođaj, htela je da čuje predloge svojih fanova. Evo nas, šesti mesec je u toku. Duplo sam veća nego u prvoj trudnoći. Na vagu nisam stala ni jednom od početka. Nemam predstavu koliko sam dobila na kilaži. Staću tek krajem sedmog meseca, pa ću verovatno da kukam. Nego, ja sam htela da vas pitam, je li imate neki predlog za ime ove devojčice, Emine sestrice, jer mi smo opet zabagovali, napisala je buduća mama. Podsetimo, Mija Borisavljević uživa u ljubavi sa partnerom i kolegom Bojanom Grujićem, sa kojim ima ćerkicu Emu. Kao da smo zveri, baš si mi po meni, i postajemo sve, sve što znaš da ne bi smeli. Zveri, niko ne zna da me želi, da mi kao ti, pa me pomeri. Mladi i talentovani pevač Leon uskoro će svoju publiku obradovati novim pesmama. Više detalja o ovome saznajte u priči koja sledi. Burban, krov na glavom želje da budem bogat. O Bože moj, soba, puna sećanja i slike pune pola. O Bože moj, puta, koliko težak bi je bio svaki korak. O Bože moj, voda, ništa nije težak. Mladi pevač Leon, koji je poznat po hitovima koje je snimio sa pevačicama Severinom i Radom Manojlović, otkrio je nešto više o svojim novim pesmama. Naime, Leon je istakao da će svetlost dana u narednom periodu ugledati tri njegove nove solo pesme, koje su stilski potpuno drugačije od onoga što je do sada uradio. Pesme su najsličnije numeri O Bože moj, koji je snimio pre oko 4 meseca. Iako su pesme autobiografske, Leon je izjavio da će se mnogi moći pronaći u njima. Muziku i tekst novih pesama uradio je lično Leon, a dok ne ugledaju svetlost dana, ostaje nam samo da se strpimo još malo. Slike pune bola, o Bože moj, puta, koliko težak bi je bio svaki korak. O Bože moj, voda, ništa nije teško, svaki dan je škola. Ovim završavamo današnje druženje, uz obećanje da će vas i sutra čekati zanimljive priče. A do tada, ne menjajte dobre navike, već ostanite uz vašu DMSA televiziju.